Pozdrav svima, u ovom videu ćemo govoriti o poluprečniku opisane kružnice trapeza. Govorit ćemo o nekim svojstvima, formulama i osobinama koje su dosta prećutane i koje se kriju od vas, a koje mogu da vam pomognu prilikom rešavanja zadataka. Prva i osnovna stvar koju je potrebno da znamo da kada imamo trapez oko koga je opisana kružnica, da se zapravo tada radi o jednakokrakom trapezu. Kod trapeza imamo dužu osnovicu, obično obeležavamo sa A, kraću sa B, a krake ćemo obeležavati slovima malo C. Dakle, taj trapez će biti jednakokrak i ako oko njega mogu da se opišu kružnica ili krug. I imamo osobinu da su naspravni uglovi u trapezu takvi da im je zbir 180 stepeni, recimo ako ovde bude kod temena A ugao alfa, onda će preko puta biti ugao koji je 180 minus alfa, a takođe s obzirom da se radi o jednakokrakom trapezu i ugao kod beta će biti alfa, imat ćemo takođe osobinu i da je zbir uglova na kracima takođe 180, znači ovde kada saberete alfu, i 180 minus alfa opet se dobija i na kraku da je zbir uglova 180 stepeni. Dakle, prva osobina koju ovde imamo jeste da će trapez biti jednakokrak. Druga stvar koja je jako bitna ovde jeste da znamo da nađemo odnos između delova osnovice koju deli visina. Recimo ovdje imamo teme C i spustimo visinu koja ide pod pravim uglom na osnovicu A i samim tim, recimo neka ovdje bude tačka E, samim tim ta visina H će da napravi ovdje od duži AB dve duži. Prva duž će biti AE, a druga će biti EB. Nas zanima koliki su to odsečci. Valja primetiti ovdje da mi možemo i sa druge strane iz teme na D opet da nacrtamo još jednu visinu H i onda s obzirom da se ovde radi o jednakokrakom trapezu dobit ćemo dva ista odsečka, dakle ovo AF će biti iste dužine kao EB. Nas zanima u zadatku, jako često će nam tražiti koliko je to AF, koliko je to EB. Ako posmatramo celu ovu dužinu AB, ona je jednaka A. A ako posmatramo dužinu od F do E, ona je jednaka B zato što je jednaka ovoj dužini kraće osnovice gore B. Drugim rečima, nama će na ove odsečke EB i AF da preostane dužina koja je jednaka razlici ove dve osnovice. Razlika te dve osnovice je A minus B, a s obzirom da su ovi odsečci jednaki, svakom pripada po pola te dužine, tako da će dužina svakog tog odsečka biti A minus B pola. Znači, to je dužina i AF i EB. Ajde, ja ovde nemam mesta, stavit ću ovako EB, jednako A minus B pola, a to je jednako AF. Toliki su odsečci. Sa druge strane, nekada će vam se tražiti da nađete odsečke, recimo da nađete odsečak ovaj AE kolike. Mi znamo da je ovo AF, upravo smo ga našli da je A minus B pola, a FE imamo da nam je dužine B. Tako da to AE ćemo dobiti tako što saberemo A minus B pola i plus B. To B možemo da proširimo i da pomnožimo i da podelimo sa 2 istovremeno, znači napišemo B kao B kroz 1, proširimo sa 2. Imaćemo da je AE jednako A minus B pola plus 2B pola, a E će biti jednako A pola minus B pola plus 2B pola. Ovo 2B pola i minus B pola kada oduzmemo ostaće samo B pola i dobit ćemo da je jednako A pola plus B pola, ili to možemo jednostavnije da napišemo da je A plus B pola. Znači, jako je važno znati, to je pod broj 2, odsečci na osnovici. Dakle, odsečak EB je jednak A minus B pola, a odsečak AE je A plus B pola. Valja znati, zapamtiti i koristiti. Treća stvar koja je jako bitna vezano za zadatke gde imamo poluprečnik opisane kružnice trapeza jeste da je potrebno da izračunamo dijagonalu. Recimo, uzmemo ovu dijagonalu AC, označimo je sa malim d i
dobit ćemo da je d na kvadrat jednako zbiru proizvoda naspravnih stranica trapeza. Dakle, množimo a puta b, nalaze se jedna preko puta druge, plus množimo krake c puta c, nalaze se jedan preko puta drugog, ili možemo napišemo umjesto c puta c samo c na kvadrat, što znači da dijagonalu možemo da nađemo kao kvadratni koren iz a puta b plus c na kvadrat. Ovo važi kod jednakokrakog trapeza. Također nam je jako važno da u zadacima ovakvog tipa uvek znamo da nađemo koliki je ugao na osnovici. Recimo, posmatramo ovaj ugao kod temena, označimo ga sa alfa, znači četvrta tačka, uglovi na osnovici. Šta ovdje imamo? Ako želim da nađem kosinus ugla alfa, znači kosinus tog ugla kod temena alfa, ja ću tražiti odnos između nalegle katete i hipotenuze. Nalegla kateta je ovdje, kao što smo našli, a minus b pa kroz 2, a hipotenuza nam je c. To c mogu napišem kao c kroz 1, i sad kad izmnožim ove razlomke, spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim, dobit ću da je kosinus ugla alfa jednak a minus b kroz 2c. Slično tome možemo da dobijemo i sinus tog ugla alfa kao odnos naspravne katete i hipotenuze, odnosno bit će da je to jednako h prema c. Peta stvar ovdje koju imamo jeste da možemo da primenimo sinusnu teoremu i da dobijemo neke nove odnose. Dakle, ako uzmemo, opet vratimo da je ovo AC dijagonala D i posmatramo trougao ABC, vidjet ćemo da je opisani krug ovog trapeza ujedno što i opisani krug ovog trougla ABC, i primjenom sinusne teoreme nad ovim trouglom dobijamo relaciju da je D kroz sinus alfa zapravo jednako 2R. Ovo veliko R je poluprečnik opisane kružnice. U slučaju da nam treba koliki je poluprečnik opisane kružnice, dobijamo iz ove formule da je R jednako D kroz 2 sinus alfa, i onda u zavisnosti toga šta vam je potrebno, sinus alfa možete da dobijete preko ove formule ovdje koju smo izveli, a d, odnosno dijagonalu, možete dobijete preko ove formule ovdje. I dakle, imate dosta ovih formula da možete, poznavajući određene stvari, da dobijete neke druge stvari. Uglavnom, u ovom videu smo govorili o tome šta trebate da znate kada dobijete zadatak u kome vam daju kao podatak ili da trebate da nađete ili je već dat poluprečnik opisane kružnice trapeza, a većina ovih formula i činjenica se krije od vas. To bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom videu. Pozdrav i sve najbolje.